I gdje ste, braću moja lepa, dobrošli u novi video sa ponosom mogu da kažem da smo sklopili saradnju sa Dennis Kingsom, tako da smo među prvima na Balkanu koji sarađuju sa ovim sajtom. Ima dosta novih game modova koji vam mogu biti zanimljivi, tako da ćemo proći lagano kroz sajt da vidimo šta sve sajt pruža. Sajt nudi previše opcija za depozit, znači imate Vizu, Skrill, Neosurf, možete preko CSGO skinova da depozitujete, kao i preko kriptovaluta. Tako da, izaberete payment method, izaberete državu iz koje dolazite, idete konti. Kada izaberete način uplate, imate promo kod KeleCSGO koji vam daje ukupno 5% depozit bonus na svaku uplatu. Time podržavate kanal da raste i da nastavi saradnju sa Daddy Skinsom, a ujedno i možete da osvojite neki dobar skin. Najpopularnija stvar, mogu reći, na sajtu je naravno arena ili ti betlovi, tako da uvek ima dosta betlova, ima jeftiniji, ima skuplji, tako da evo imate betlova 14, 163, 102, također imate jackpotove, o tome ćemo kasnije, tako da imate create, imate royal, imate team, itd. itd. Stvar koja mi se jako sviđa kod ovog sajta to je što je upgrade brutalan, bukvalno imate sve moguće opcije, tako da bukvalno možete da tražite skin, stavite od koliko do koliko, skin type, to je što na većini sajtova nema, znači možete staviti da samo pokazuje noževe, isto za dobitan skin, isto možete knives, gloves, itd. itd. ili rifle, tako da brutalno kasnije upgradeujemo skinove. Također sajt nudi mnogo giveaway-eva, tako da evo trenutno imate 4 giveaway-a od 20 pa do 1500 evra. Tako da obavezno čekirajte, imat ćete link u deskripciji. I najbolja stvar definitivno koju ovaj sajt pruža, a to je što mnogi sajtovi nemaju, to je bonanza. U suštini to vam je, da prevedemo, nešto kao jackpot, imate mali, srednji i veliki, ako me razumete, jackpot. Braću, prvo otvaramo bonanza case-eve ili case-eve koji nas kandiduju za jackpot. Tako da krećemo lagano, da se zagrejemo, da osetimo sajt. Ovo je bukvalno prva kutija koju otvaram, tako da Moonlight Game je prva kutija, $2.59 i otvaramo da vidimo šta mi dobijamo za prvu kutiju. Tako da prvi skin koji dobijamo, Nighter on Lucky Huntsman je tu bio naj... Moglo je bolje, ali celujemo. Ovog puta otvaramo 3 kutije, tako da povećavamo ulog 7 evra ukupno. Huntsman me malo baitao, tako da pokušamo ponovo, evo, ponovo noževi. Unlucky, ali ovdje imamo, mi smo dali 7 nešto evra, 6.8, not bad. Prodat ćemo ove skinove i idemo na drugu kutu. 25 evra košta, tako da idemo na jedno probno otvaranje, da vidimo šta tu možemo da dobijemo. Da li je ovo možda prva kutija sa profitom? Aquamarine 16 evra. Za sad nas sajt buši, negotivi nas, ali promenit ćemo game mode, tako da idemo na upgrade i pokušat ćemo da upgradeamo ovaj Aquamarine, tako da ići ćemo na neku siguricu, nećemo previše da tražimo, idemo na X2-ku, također možete promeniti stranu, roll under, roll over. Ja iskreno cenim da će biti ova strana, 32 evra skin, M4, INS, Bright Water, Shun, Tumorzit, Tweet, Upgrade, ok, I wanna, and let's see. Fuck. Vraćamo se na kutije, braćo, video sam ovu kutiju Seek and Destroy, 6 evra je, tako da imam na 3 otvaranja, za sad smo u minusu, to se ne dešava često, ali mislim da ćemo mi ovaj video završiti poprilično dobro, mislim sam da će krenuti na ovom bajonetu, ali nažalost da sad stvarno buši poprilično. Sljedeći kutija koju otvaramo to je Snug Toes, ona košta 40 evra, povećavamo polako ulog, jesmo do sada bili u minusu, 60 evra smo u minusu, ali mislim da je vreme da krene sajt da daje nešto kvalitetno. Jel se slažete? Slažete se? Uff, haul je prošao, ništa. Ovo nas buši, za sad braćo, nije dobro. Braćo, nismo ni malo imali sreće, ni na case-evima, ni na upgrade-evima, mislim da je vreme da pravimo neki profit. Tako da idemo, pravimo jedan upgrade i stavit ćemo, da vidimo samo koja kutija tu deluje. Nećemo praviše da se zalećemo kao mladi majmuni, tako da stavit ćemo jednu kutiju X2 North Pole, mislim da je to sasvim ok, 9 evra kutija, čekamo protivnika. Također možete da stavite protiv botova, a možete i sačekate
potencijalnog protivnika. Protivnik je stigao i prva Night Terror. Ok, ovdje mislim da ih toga gazimo. A ne, on je Factory New, brat, dobio. Nije dobro, nije... Ajde, vreme da dobijemo nešto. Jebote, ne mogu da verujem koliko mene buši ova kutija. 12 evra, 4 evra. Ispušili smo ga, braćo. Braćo, došlo je vreme da se pravi profit, ako me razumete. Lady Luck case-evi idu junior DD, tako da malo skuplja kutija, 37 evra, ali mislim da je vreme da nas krene. Za sad smo, boga mi, pukli dosta, ali morat ćemo da pravimo. Idemo prvi, vraćamo 100 evra. Tako je, 174, 70 evra smo i dalje u minusu, braćo. Ali vreme je, 70 evra profita smo sad napravili iz ove kutije. Bukvalno sam mislio da će da mi bude na neonoiru i da će ponovo da se izbuši, znači izneverao bi. Tako da idemo na upgrade, rizikovat ćemo sada ova tri skina i upgradeovat ćemo na neku siguricu. Tako da 219, znaš kako. Ništa, ajmo na ovaj parakord i da stavimo upgrade, pa što bude, bude, jebi ga. Tako da, ok, stavit ćemo samo da ne pokazuje više ovo i da vidimo da li smo uspeli konačno da osvojimo nešto. Tako je, bre. Idemo, bre. Sa 350 evra smo krenuli, 180 imamo, 219, sad smo 20-30 evra u plusu, ako mi je dobra matematika. Tako da krenuo je sajt da daje. Na sledeći case neću mnogo da se zezam, tako sad sam se primio. KK68, no. Koji case tu? A ima Lady Luck ponovo neki case, vidite li Lady Luck umeju da ispoštuju. Tako da otvorit ćemo dve ove kutije i molimo Boga da nas ispoštuje ovog puta. Tako da, neki noževi prelaze, 22 evra, 1, 22 drugi. Not bad actually, mislim da smo ovde u profitu, tako da ovo je super. Sad bi se ja opet vratio iskreno na upgrade i stavio bi ova dva skina, stavio bi na X2 i skin, ok, 44 dolara. I ajmo ove rukavice da probamo, braću, da li da stavimo ovaj, majde ovaj ćemo, ok. No, ajde, ako ovo je posto, mi smo u opasnom profitu već. I mi smo već u opasnom profitu, Kile postaje zvanično kralj upgrade-ova. Tako da, idemo dalje, sad se vraćamo na arene. Već pravimo profit, I like it a lot. Pravimo battle, već smo u opasnom profitu. Tako da, idemo na jednu kutiju, dve. I stavit ćemo sparkless kutija. Ok, 18 evra, not, mislim da je skroz ok. Sad čekat ćemo real playera, nećemo igrati protiv botova, naravno imate i tu opciju, sajt je probably fair, tako da je sve legit, imate client seed koji možete uvek proveriti. Uff, 550, tu što nas buše, 35 evra čovjek usvojio, ovaj je već odplatio kuću i u profitu, tako da it's not fair, but ok. 6 evra, uf, ovaj me dere, imamo još jednu kutiju, ovdje mora padne neki nož ili nešto da bi dobili, ali nažalost Silent Ninja, i to je to. Nažalost, hype nije dugo trajao, ovdje smo pukli 18-19 dolara, ja se nadam, 70% worn, ovdje je dosta rukavica i naravno par skinova koji može opasno da izbuše. Ovo su high risk kutije, tako da vrlo dobro razmislite ako otvarate, naravno high risk, high reward, tako da mi idemo na to, zato to jednostavno može nam se, tako da u ovom slučaju mi dobijamo šta? A nije, brate, jeste, mi smo dobili zapravo rukavice, ali skupa je kutija, tako da smo 20 evra u minusu. Možemo da rizikujemo na upgrade-u, ali to bi nas onda već vratilo negde oko 0 ili bi bili oko 20-30 euro profitu. Što je pitanje da li želimo. 106. Ajmo ovako, stavimo mi ovaj nož i stavimo ovako i pomolimo se Bogu pa što bude jedi ga braću. Baš je aktivan sajt što se tiče ovih arena ili ti battle-ova, tako da stalno ljudi ulaze i jako je popularan mod, zato što ume da da, samo što meni neće nešto, ne znam što se dešava. Minimal wear, 1.8, 1.8, dobro, nije loše, za sad niko ništa nešto posebno. Hyper Beast Fever Dream, 9 evra, 5 evra, dobro, vodimo, ali brate, opet mogu Hyper Beast neki bolji flow da mi se padne. Ja mislim da mi ovo vinamo svakako.
Mislim da je vreme da pobedimo realno, tako da matematički mislim da je ovo total win 21, 2 evra smo u profitu, ništa specijalno, ali prvi put smo pobedili. Tako da, nije loše. Ja bih se vratio ponovo na upgrade i stavio bi sve ove skinove da upgradeamo. Tako da imamo tu poprilično. Sviđa mi se upgrade, pošto na nekim sajtovima ne možete izabrati više skinova, pa da upgradeate, tako da odlična stvar. X2-ka, sve nešto sredim na X2-ku, ali šta znam, obazir sam zato što prvi put sam na sajtu, hoću da napravim solidan profit, prvo nas je bušilo, sad smo tu negde na nuli, tako da, neću ovaj, ajde stavimo mi ovaj AVP, tako da Star Trek, well worn, lepo što piše ovaj koji je float, to je isto dobra stvar na sajtu. Da zamenimo sve, ne, prošli put smo rolovali, ajde ponovno rolovamo da probamo, zato što prošli put je bilo ovako, sad je ovako, razumite. I sad ćemo da dobijemo, nice! Ovo je neki dancing place, kada osvajim skin, zapamtite to, braće. Ono. Nice, not bad. I braće, to bi bilo to za ovaj video, nadam se da ste uživali, novi sajt, još uvek gledamo dobre kutije, da vidimo koja daje, koja ne. Ako odlučite da uplaćujete, imate promo kod KERECSGO, 5% bonusa prilikom svake uplate, time imate šanse da osvojite neki dobar skin, zašto da ne, takođe i pomažete kanalu da raste i da se razvija, tako da znači puno, bacite like, bacite sub, napišite vaše mišljenje o sajtu, a mi se vidimo u sledećem videu.